Halo. Halo, Pope. Ko je? Miloš ovdje, Ruma. Ajmo, Ruma, on bi pukao ko guma. Jer znaš kad lik nazove radio? Ne znam. Ajde, nazove lik tebe radio. Halo, halo, sam u programu, da, izvolite. Jer se ovaj radio čuje u celoj Srbiji, da. I u svim prodavnicama i rodnim kućama. Da, i šta kaže lik? Ne znam. Aleksa, sine, ne kupuj sir i mleko, kupila je baba. Brate, kaži brate, ostani na vezi, gledat ćemo nešto za novu godinu, nešto dobro da ti damo, svaka ti čast. Ali samo ponovi foru da čuju svi, molim te. Znači, nazove lik tede i radio. Dobro. Pita, jesam u programu, kaže mu Pop, izvoli druže, jesi. Jesi, čujem u celoj Srbiji, čuje se. Jesi, čujem u svim radanicama i radnjama, čuje se. Aleksa, sine, ne kupuj sir i mleko, kupila je baba. Ostani na vezi, molim te. Aj, za novu godinu ćemo nešto da ti spremimo, neki poklon, možda bude kanta sira i kilo mleka. Aj, jao, i kajmaka nekoga. Idemo.